Online zarada! Želiš da ležiš u krevetu ili da putuješ po nekim egzotičnim destinacijama, a da zarađuješ hiljade i hiljade eura mesečno? Otprilike ovako počinju svi ti neki videi koji vas zovu da isto tako zarađujete kao i ta osoba koja je u videu hiljade i hiljade eura mesečno, a da ne radite ništa. Hajde malo da razmišljamo. Da li mislite da neko ko zarađuje hiljade i hiljade eura mesečno želi da pravi videe o tome kako zarađuje hiljade i hiljade eura mesečno i da vas zove da ju isto tako zarađujete, Bože, zato što je dobra duša? Ne kažem, možda neko ima i takve pobude, ali većinom se radi o piramidalnim šemama. Sad ću vam da objasnim otprilike o čemu se tu radi. Najčešće postoji neka kompanija koja proizvodi nešto, znači često su u pitanju, neka kozmetika ili neka sredstva za čišćenje, sigurno ste čuli, znači jedino ako živite pod kamenom niste čuli za one kompanije Limes, Forever, isto tako Avon je bio jako popularan kad sam ja bila klinka. Tako da postoji neki proizvod i postojite vi kao agenti. Od čega u stvari oni najviše zarađuju? Ti kao neko ko će da nabavi još 5 ljudi ispod sebe da ima, ćeš zarađivati od tih ljudi. I onda ako tih 5 ljudi, svako od njih nađe po 5, onda ti sve te ljude imaš ispod sebe i u stvari zarađuješ od njih, od njihovih prodaja. I isto tako najčešće ti da bi ušao u tu šemu moraš da sa njima potpišeš neku vrstu ugovora da ćeš uzimati svakog meseca njihov paket. Znači kupovati njihov paket. Razumete? Znači vi postajete u stvari njihov klijent na taj način, a kroz to možete da počnete i da zarađujete tako što ćete regrutovati prijatelje, poznanike na Facebooku, vamo tamo, ili neke neznance, tako što ćete praviti videe na tu temu i pozivati ljude, govoriti im kako je vama život ekstra, ništa ne radite, zarađujete online. Da li želiš i ti da zarađuješ online, isto tako ništa ne radiš, a pare samo ležu na račun. Iza svega toga naravno stoji ta kompanija koja je jako dobro odradila tu psihološku manipulaciju. Znači oni najčešće te ljude onako onda grupišu ih, imaju neke grupe, ja ne znam kako funkcionišu, ali definitivno onda oni njima prave, organizuju im neke invente, super luks, pa onda oni odu tamo, pa to sve snimaju, pa ne znam, imaju neke govornike, kako su oni uspeli, kako su oni uradili, ne znam šta, vi se osjećate tu fenomenalno, kao da ste deo nečega, ne znam čega, pravite space shuttle, idete na mesec, otprilike. I onda oni vas zadrže u tom nekom balonu, kao ma pustite vi šta ljudi kao ja sada što pričam, šta oni pričaju, zato su oni tamo gde i jesu, vi ćete uspeti, vi ćete biti super, ne znam, vamo tamo, onda imaš ne znam koliko ljudi moraš da regrutuješ, ne znam, u narednom periodu, pa onda to se tamo prati, vamo tamo, ali to je, mislim, meni to jako liči na neki kult, iskreno. Kako se vama sve to čini? Da li ste imali iskustva sa tako nekim kompanijama? Jako me interesuje, ako je neko imao iskustvo ili pokušao da radi ili možda radi za njih, napišite svoje iskustvo. Neka pročitaju ljudi, neka znaju o čemu se radi. Nije to ništa loše, mislim, možete vi zaraditi od toga, nije to problem, ali lepo je da se jasno vidi o čemu se radi. I da vi onda znate tačno, radi se o tome i tome, da li ja hoću da budem deo toga ili ne. Znači, to je mnogo onako, kako bih rekla, više fair. A evo, kroz ovaj video ja se nadam da ste nešto naučili. Nisu sve kompanije piramidalne, ali ovo je, znači ako vidite da neko priča da ne radi ništa i da zarađuje 1000 eura i poziva vas, znači najčešće se radi o tome, najčešće. Tako da čisto znate da ne morate da im šaljete poruku ukoliko vas tako nešto ne interesuje, jer o tome se radi. Ukoliko vam se svideo video, ostavite mi like, ostavite komentar, interesuje me, uvek me interesuje šta vi mislite da se ne osjećam kao da pričam sama sa sobom. Ili ako mislite da ja pogrešno, da je moje mišljenje pogrešno, slobodno mi napišite. Slobodno. Želim da čujem. I to je to. Ja volim tako da pričam na raznorazne neke teme. Ko me prati već neko vreme zna da ja želim da ljudi žive zdravo i da želim ljudima da otvorim oči i da ne dozvoljavamo da nas lažu više. Lažu nas na sve strane, više ne možeš nikome ništa da veruješ, to je strašno. Tako da borimo se zajedno. I to je to. Vidimo se u nekom drugom videu.